Idemo lagano. Znači, neću uopće... Ajde, svi polako i držite ostojanje. Držite ostojanje. Svi u istom ritmu. Ja sam Martin Tot, rođen sam 2009. godine, idem u 6. razred, imam kozumicu. Aleksandar Savić, imam 13 godina, preselio sam se u Kajić sa 11 i rođen sam 13. novembra 2006. Znači, sad ću pokazati šta je to kod Zare što je, gledajte vi prvo pogoditi. Pa ja kad ugovaram hemiju kad idem u školu ja ne mogu da zato što jako bude i ja onda ne mogu i biologije kad ugovaram i hemiju, znači bukvalno ono sve sa petljom i jako ne znam da govorim i ne mogu. Maja, govoriš šta je? Strah. Strah od odgovaranja. Strah od odgovaranja. Brzo. Brzo pričanje. Brzo pričanje. Sad ću dobro radio. Martina, izvoli. Pokaži kako sedeš sam u hodinu. Ajde, ništa radim. Ima lud da je pametno. Nije lud. Dalje. Da nešto ne znam. Da je tvrdoglav. Da je tvrdoglav. E, nema priče, nema ti komentar. Alo, mora biti tišine, svi učestvuju, oni vas snimaju, ja vas znam kako se ponašate. Znači, mi smo se kao glumimo. Miro. E, jel vidite od mene, moram i ovako. Znači, ti si tako grozna osoba, tako me ne... Nervioš, tačno bi te... Šta je ovo? Nervoza, bravo. Ajmo da, Sanja. A podivljaj. Ne, pusti, pa nemoj Nemanja. Tu. Godina, stvarno ne, ona, sad iz kuću, neće čekati. Ako ne, šta je? Nestrpljiva? Nestrpljiva, ja sam prepoznala. Dobro? Vidite, pravo ja sam u pravu, znači ja imam 20 godina, da ti ne imaš 12 godina, aj šta sad? Pa, misli da je samo pravo na svijetu. Ne. Ne? Dobro? Dobro? Ajmo, Pirko. Try.
Kaži mi, sine, šta si uradio, govori. Pa ništa. Pa kako ništa, razbio si nos sinu engleskog konzula. Pa dobro, ajde, omakni se pesnica, u što mu apsav oca. I on je meni. Nije istin, nije vaspit. Jeste, ja njemu lijepo kažem, skloni mi se s puta ili ću da te haknem. On meni, all right. A to na engleskom znači da mi psuje oca. Pa kad je on tebi rekao all right, što i ti njemu nisi rekao all right? Pa ne bi me razumio. A ja njemu fino učtivo kažem, skloni mi se, kuš svinju jedna, on meni opet urlajk. I tu više nisam mogu da se suzdržim, ja mu apsomatim. Nesrećniče jedan, to nije običan otac ko tvoj, pa da ga psuje ko stigne. To je engleski otac. Vuci mi se s očiju. Zdravo, šta hoće? Video sam da se sam hoćeš da se igram. Ti to mene omalovažavaš. Misliš da sam ja glup? Ja sam teo samo da se igram, ništa više. Sklani mi se s puta, ili ću da pude. Jel se? Znači ti smisli imamo vic, right? Znači kaže Perica, ti te Pericu kako mu ide ime, kaže Perica. I on kaže, kaže prezime, on kaže prezime. Aha. A šta ako nije smiješno? Pa nije smiješno. A tebi nikad ništa nije smiješno, ne znam kada si ti posljednji put nasmijala, prošle godine u februaru, šta ti je? Mi smo u banci, računam i moram da potpisujem ugovore, znači nemam vremena da se smijem. Ja, baš me nerviraš, dobro, pusti me. Dobro, aj kao, možda mi ti nisu jača strana, ali ja sam najhrabriji muškarac koji si ikad mogla upoznati, nema hrabrije. Ja sam sjećam radno, i ti isto, što stojiš tako odrvira, Marija? Stojam pa lesto. Ja ću prvi na haljenu. Stojanka, nisi pratila bubrek za nju, lezi dole. Zato se platila Boga i oca, neću da prljam na haljinu. Na pulinu će te pucam. Ako me upucaš, ispriječaš moju kući haljinu, znači ne. Stojanka, nima pišu, ti imaš ništa, lezi dole. Bolje da ga slušaš, ako nećeš da ideš na pod, onda u ćošak. Stani, gdje si to pošla? Po vodu, pa ja sam tebi rekao da ideš u ćošak, a ne da piješ vodu. Pa nisam ni ja tebi rekao da tačkaš banku, pa je pljačkaš. Kako ti živiš? Ne znam, brate, pucaj mi u glavu, skratim mi. Zato prijel da vidim kuk za ni telefon. Nisam ja kriva, Stojanko, objasnimo, nisam ja kriva. Nisam ja kriva. Tebe ne dvije. Dve godine slušam istu melodiju tog zvona. Dve godine, ste vas me mušena? Ne, 8 godina me drži u onom stanu i nikako da me zaprosi. Zaprosi je odmah, odmah. Stojanko, ideš sudaš za mene. Naravno. Živjeli mladenci, svadba jeste čuli. Prezime možda je, kako ti prezime? Možda imam. A, imat ćemo što da kažem.
Ne može. Zašto? Ćutuk. Kako? Ćutuk, šta se praviš glup? Sreko. A kako se prezivaš, nisam ti? Ćutuk! Kako? Ama nemoj me ljudi! Preko ljudi, prebavim se, mogu da budete civilizovani. Marinko, Ćutuk! Ćutuk? Da. Dakle, čurka, dobro. Ma... Kako Ćutuk? Ja se izvinjam. Dakle, čurka. Uglavnom, šta ste vi pripremili? Nisam ništa pripremio, zašto me ne vijem. A znači, zaboravili ste zbog nervoze. Ništa onda... Mama, kako mi sam ne praviš ljudim čoveče? Dobro, čurko, Ćutuk, izvinite. Mama, nemoj me zvati Ćutuče, ako se nemoj zvati Ćutuče! Ja se izvinjam. I prepisat ću vam terapiju, verovatno, zato što ste malo nervozni. Šta ćeš mi prepisati? Mislim, ja nisam doktor, ali primi... Ma ko ti izgleda nervozan? Pa kako neću biti nervozan? Gospodin, ja bih zamolio da ne ustajem, da se vada li te korona. Kako neću, ja bi ti bio nervozan, da ću se sata čami čekajući ko budu na manjim za auditors. Ja se potpuno smijem. Pa ti nije sam ja, četiri sata čekajući. Ne, ja sam sedeo ovde četiri sata dok ste vi čekali. Mislim, pa ja znam, dobro, nema veze, mislim, ja sam pio i dobro, ali nema veze. Ali to mi je, ja čekaj, ja sam čamio četiri sata čekajući ko budu na manjita. Auditors. Svi doći kasnije. Pa kako da dođem kasnije kad sam rekla tad? Ko se drži dogovor? Ti me ne ludim praviš ovdje. Uvek. Da sam normalan poludio. Ništa onda, dva bromazepana, malo je vama, četiri bromazepana dnevno. Pijte kutiju bromazepana dnevno, verujte mi. Jes da ćete umreti u 50-oj, ali dobro nema veze. Pa šta me ludiš? Maro, donesi aparat za pritisak, čovjeku nije dobro, je. Ma dobro bi... Ja bih zamolio da se udaljite. Maro, donesi mu vamo iza backstage. Tako neću... Bolim! Učiteljica, učiteljica za onih ulica. Dobro, sedi, brate. Popović, brate. Učiteljica, sad mi se ismijeva, sad mi se ismijeva. Popović, nemoj da mu se ismijevaš. Tužibam. Učiteljice, sad mi je rekao da sam ja tužibaba. Nisi ti tužibaba, samo sedi. Eto, vidiš da nisam. Pa nisi ti tužibaba, ti si tužideda. Učiteljice, sad mi je rekao da sam ja tužideda. Popović, budi miran. Učiteljice, ti je rekla da budeš miran. Nisi ti tužibaba, nisi ti ne tužideda. Ti si ništa. Učiteljice, rekao mi sad da sam ja ništa. A šta ja ti njemu kažeš? Pa i on je ništa. E, pa sad je sve u redu i pišete ovo se tamo. Živadinka i Slobodanka su komšinice koje vole da tračare uz kafu. I bre, Slobodanka, ja sam nervozna, što ti treba toliko da otvoriš? Pa ko vam ti se našli bo? Slobodanka, imaš li pojave kuću da mi daš? Pa što nisi kod kuće pila? Pa ne mogu. Jadna moja čirka se zasekiram dete. Dobra, ajde, daći ću. Au, dobro. E, kad si već kod Ljubice, kako njoj u školi? Pa dobro, sve kečeve ima pala treću godinu. Kako je prošla, bolje da je ovce čuvala, od toga ima makar neke koriste. Bože. Dobar dan, tetka Slobodanka. Dobar dan. Doma Ljubica došla? Jeste. Ajde, ići. Hoćeš popiti nešto? Može jednu kafu. Evo mi zove. Hvala. Mislim, dom sa. Uvijete li se ona čapala mi? Udane se. Koga? Da neko bogataša ođe u Nemačku. Što ćemo Nemačku? Ne znam. Svi su to udali, poženili, je samo moja Ljubica ostala sama. Mama! Šta mama, nemoj ti meni mama! Ja samo istinu govorim. Nego li, šta je sa tvojim žarkom? Joj, on ima neku djevojku, ovako, ko šta pić. Pa kako, gde je našao? Ne znam, ni ja. Samo i tobe. Znaš, nije moj žarko kod tvoja Ljubica. Tvoja Ljubica je smotana.
Lele, za srce si me ujala, Slobodanka, za srce. Idem. Slobodanka. A kafu da popijete? Od tebe ne treba od tebe kafa. Slobodanka, sutra kod mene kafa u tri. Može. Čujemo, odselila se ova. Lele, kućni prag da zaboravi. Ajmo! Mila, Mila! Molim, šta je bilo? Juče sam slomila laptop, mama i tata će me ubiti ako saznaju. Čekaj, oni ne znaju da si slomila laptop. Pa naravno da ne znam, misliš da bi ovako reagovala da znaju ovo i šta da radim? Dobro, dobro, smiri se, sve će biti u redu. Kako da se smirim, ništa neće biti u redu. Slomila sam laptop od 40.000 dinara i onda kako misliš da sve bude u redu? Oh, pa nakreće ćeš i mene da ubiješ, nije smak sveta. Da, jeste, ako sad ispiti će da se svetiti, morat ću da učim po cijelo dan. Šta onda da radim, šta? Pa nisu ti roditelji valjda toliko strogi? Da, jesu i više nego što... Šta da radim? Što si ti tako paranoična? Ti kao ne bi bilo u ovoj situaciji, pomozi mi šta da radim. Samo kada vide slomljen laptop, ti reci da ti to nisi uradila. I eto, onda nikada neće saznati. Ti mene stvarno. Upravo si tek sad to shvatila. Stanka? O, Branka, što ti? Ja sam. Evo, si se zamaskirala, ženo, ne mogu te prepoznati. Ja, neka, treba. Aj, kažeš, treba se čuvati. Ajde, malo da prošetamo. Ajde. Nego, kako je kod tebe? Dobro, kako je kod tebe? Dobro, dobro. Nego, koliko ima sati? Pola pet, još malo će karantin, ajde da pogledamo da nas ne uapse. Ajde. Ajde malo da sednemo, ja sam se umorila. Ajde, ajde. Kako je? Ajde, ženo, pomakni se malo da se zarazim. Pogleda da se ti smuca. Šta se ti prilepila za mene ko... Ne oseti se u vazduhu. Prilepila se za mene ko... A, zaplast. A neka, samo se ti. Pomer si ti malo tamo. Kako si? Dobro sam, ja. Nego, što je nešto lijep dan danas. Ja tako, Ranka? Alo, Ranka? Ranka! Aha, da, da, sve tako, sve tako. Bože, me pomozi ako je ova žena normalna. Nego, ajmo mi u naš bunker dok još nismo zakasnili. Dok ajmo, da ajmo. Se uhapsi. Čekaj, pomer se malo tamo. Ajde, ajde, ajmo mi. Majo, kako si ti? Pa si sam bijeli do... Kako si ti? Kao ti. Aha. Kako si ti? Pitam te kako si ti. Ja sam odlično. Zašto? Aha, tu ti pitam, svako, zašto se... Rekla ti se šeš odlično, zašto? Pa eto, da smo ovdje, svi smo zajedno, malo širimo koronu, a... Ajoj, majke! Nemoj to, majka, dobro, našelimo se, dobro? Neći, budu se. Samo malo pričamo svi. Opšti utisak, znači sad od uopšte atmosfere u svima, tvoj utisak? Pa, da, svi su bili dobri i sve kao i sa licima i kao pokret i tako. Neki jesu bili tihi, ali dobro, sad ćete na kompjuter pa će biti glasni. Tako da ono... Dobro. Matija, kako si ti? Biće tiše. Dobro. Kako si ti ako će biti tiše? Zašto? Kako je tebi bilo? Biće ploda. Zašto ti? Šta ti je bilo najbolje? Šta ti nije dobro? Sve je bilo dobro. Zato što Jovanka nije tipiša da. Da li si uspio da budeš to što jesi, da nemaš tremu i da budeš opušten? To je suština dramska, znači ne da, nemojte se truditi da glumite ono što, znači budite opušteni i onda sad, to je najbolji način da se glumi. Ako ti kažemo glumi neku emociju, ne možeš ti sada, kako će ono, gdje ovako, znači pusti svom organizmu, onda znaš da će to raditi. Kako si ti po broj jedan? Ja sam. Dobro, zašto si super? Zato što sam imala sam preokoliko, to znaš u predstavu, mislila sam da nije nešto. Ali onda kad smo iskrenuli, onda je bilo lako sve. A sad mi mlađi, oni nisu bili samo prošle godine na Ramskoj, pa mi koji smo bili, mi smo već naučili da glasno govorimo i sve to. A oni će vas sad naučiti. Samo da se prvi put, da. Prvi put da radi ovako nešto postavljam, kako ti se, kako, kad uzmeš obzir da je to prvi put, kako ti se to čini? Super, super. Slažem se. Dobro, Biljana? Kako si ti? Dobro, pitanje. Ovo je isto. Meni se svidio što svi družimo, što tako i... Pa da, mogli su neki da budu malo glasni. Sviđa mi se što se skoro svi uživali u ulogu i tako. Ovo je jako. Sara Kej, na prvi.
Pa, meni su se svi svidjeli zato što su svi bili onako opušteni. Nisam znala, nisam očekivala da će, mislim, nisu sad oni nešto mnogo loši od nas, čak su se neki bolji od nas, ali nisam očekivala da će. Upravo to vi jeste pomogli svojim ponašanjem njima da pokažete kako što im ne predajem i što sam ja vrlo druga osoba ovdje drugačija na času. Slično mislim da se da ipak mora biti malo opuštenija i onda oni kad vide kako se vi ponašate opušteno da su oni vrlo opušteni. Ok, hvala sam. Miro, kako si vidio? Pa meni je bilo zanimljivo, iako sam imala tremu veliku i svidjeli mi se kako su neki dočarali u ja sam loš, ali ne brinim, bit će gore. Pa meni se svidjelo, eto, ja sam inače prvi put na dramski, nisam baš nešto bio ranije zadovoljan tako za dramsku tu, ali eto, sad kad vidim kako je, pa i malo mi je žao što nisam bio. Zašto, eto, mislio sam da će to biti ono gluma može, samo gluma, ne može ništa drugo. Eto, opuštenije i... Kad ste opušteni, da se može mnogo, niste li svjesni koliko imate u sebi talenta, samo treba da vam izbacim, to jest da vas provociram pitanjima da vi možete izbaciti se. Hvala Saniću. Jovana, kako si ti? Dobro. Zašto? Kako ti se sve očekuje? Pa, zanimljivo je, lepo je. Malo mi je krivo što ja imam trenirno i smo bila samo od početka tu. Ne. Dobro, to je sve u polnosti, imali ste druge opuste, okej? I jako mi se svidjela ova, mislila sam opet da je to samo gumila i pitala sam mamu, mama da li to ti mene rekla, pa nije. Ja sam rekla, pa mama nisam ja da ti kažem, ma jesi, zato što ja kad sam kod kuće stalo gumim se oznala. Ja očekujem su mnogo od vas, svi se za prvi put, znači smo se svi, koji ste i Milica, naravno da ste pokazali, iznenadili smo ih. Nisam očekivala i molim da ste opušteni i da budete još opušteniji, ne u smislu da ste opušteni da možete raditi što hoćete, nego opušteni u smislu da smo, da možemo reći jedno drugo što treba, kako se osjećamo kad kažemo glumi, da ti veš, ja to sad ne mogu. Kako god, ovo su samo početci. Kaže, ima tu dosta zadataka koji ste vi dobijeti, da ćete nesvjesno izbacivati sebe ono što je dobro, što je interesantno. Samo slušate pitanstva i slušate svoje tijelo i svoje budućnosti. Hvala lijepa, Marija. Pa, meni je bilo jako interesantno, bilo mi je zanimljivo kad smo radile sve ove igre i svi su bili različiti. I tebi je bilo. Hvala, Kristina. S obzirom da mi je prvi put... I mogli da nasim cijeli, s obzirom na to da mi je prvi put, da znate, mnogi to ne znači, s obzirom na to da... S obzirom na to da mi je prvi put... Neće biti uvršeni tu. Zabavno i od uvijek me tako zanimala dramska i ta gluma.
bilo je dobro kad smo se šalili i imali smo i te zadatke da se uvežbamo. Nekako to mi je bilo zanimljivo kada uđemo polako u to, pa da se malo i uoživljavamo i opuštimo se. Iskreno, kada ovako vas gledam, predaj vam malo ovako po fizionomiji, kako se krećete, smatram da sam isto kao Mirjana, da si jako tiha učena i da tako, da ne bi se moglo govoriti nikad. Sve njih su živolaznije, mižnjaste, pa mi sam očekivala tebe, nisam očekivala da će se pomoći. Tako si previše nežna, valjda je tiha, ali isto veliko otkrivenje, znači samo na osnovu prvog utiska, ja vas vidim po hodniku, ali sam zadovoljna način na koji radiš. Maša, kako si Maša? Da, hvala. Na početku sam imala jako tremu sam imala i onda kad smo počeli da igramo one igre, onda sam se opustila. Znači, bilo je tako lakše nego da sam vas rekla, ajde sad šta ste iskreno, vjerojatno biste mnogo loše radili. A to je poenta, znači da se upoznamo i da otvorite se kako treba. Totch, hvala Maša. Ja sam dobro, kao i svi ostali. Biće kiš. Nisam ja. Da, on je rekao da nije, da će biti gore. Da. A ovo je još jedna njegova uloga, tako da ću mi to oceniti. Stavit će jasno tu dogovor. Kaže. Sviđa mi se kako ste organizovali da se novi, da im se svidi. Neku lepšu stranu i iznenadili su me neki kao Mirjana i ovi novi. Da, i onako neki su malo bili drbeni, mislim da na tome mogu da poradi dosta, ali bilo mi je baš lepo, malo sam izmrla. Aha, da, pa dugo smo već bili, dugo smo i ovako ovdje probili, inače ne bi trebalo. Ećeš? Kad me boje, ajde. E, ovo je odlično, ja sam dobro. Nismo dugo imali dramsku, odnosno ovakav način audicije nisam imala pa u posljednjih sigurno jedno 6-7 pa 5 godina 6 tako, zato što je sve nešto bilo na brzinu, pa onda jedan period sam predavala uglavnom mađarskim odeljenjima, a njih je malo, pa onda nisam bila u srpskim odeljenjima, ne mogu da pohvatam, znači onda sam sve tako na brzinu, sklepam nešto za dan škole i onda uzmem i onda to intenzivno radim s decom bez priprema, da mi jako teško ide, ali izvučem iz njih maksimum. Bilo mi je jako prijatno, dugo smo, 2,5 sata smo ovdje zajedno, nije mi nijednog momenta bilo dosadno, bili ste vrlo disciplinovani, s tim što može biti još malo disciplinovanije, ali prosto moram očekivati od vas, previše smo zajedno, da biste vi bili sad kao, šta kažete nastavnici, volim da imate svoju samostalnost i da i ono kad vam ja dam zadatak, da vi, ja vam nikad neću reći, gdje uradi ovako, nasmeši se kad si srećan, evo kad kažem, pokaži mi sreću da mi to pokažeš, znači da sami razmišljate svojom glavom i da sami svoju ulogu napravite. Znači ja ne želim da vam ja nametim, ja znam kako bih ja, ali neću da kažem ti moraš biti takva, ti takva. Ja vas pustim uvek i uvek ćete imati pravo kad trajimo predstavu da vi kažete nastavnici ja bih svoj lik napravio tako. Znači imate maksimalnu slobodu. Ovdje ćete naučiti, čini mi se, i da se družite i da, iako se niste nikad družili, znači kao jedna grupa sa iz škole koju možda ne bi se nikad Jovana družila rukom sad sa drugom Jovanom, ali imate priliku da se ovdje upoznate i vidjet ćete koliko ćete i sebe upoznati i mene. Kažem, bilo mi izuzetno zadovoljstvo i nisam se nijednom momentu umorila. Mislim da sam mogla da vas pratim energijom, da mogu i da trčim sa vama i da sedim kao vi i da nisam glumila. Valjda se, čini mi se ako se to prepozna, nisam nijednog momenta bila ono što, da sam se trudila da glumim, nego sam to ja. I ovi su mi trenuci, ovi časovi su mi u stvari najlepši. Najviše volim od svega što radim ovo. Kad bih mogla da imam svoju trupu, da radim u pozorištu, to bih najviše volela, ali već ne mogu da radim ovo. I lepo mi u školi, naravno. Kažem ti mi. E, to ću morati da vidim. Ovaj materijal ćemo nas...